Pogodite ko je najvredniji ovih dana. Spremile su decu za školu, ali ipak nemaju vremena da sebi daju oduška. Užičke domaćice uveliko rade na pripremanju zimnice koja podrazumeva zalihe trajnih namirnica za zimsko doba koje će stići i brže nego što mislimo. Turšija, ajvar, sok od paradajza, šarena salata, pečena paprika, džem, domaći sokovi i drugo. Prodavci na užičkoj pijaci ne kriju da imaju pune ruke posla u ovom periodu, a mnogi od njih i mučno rade čitave godine kako bi na svojim tezgama izneli što kvalitetnije sorte voća i povrća. Pa, na mojoj tezgi trenutno je malo manje sortiman, pošto je popodne već je većina prodata. Trenutno ima boranija, crni luk, crveni luk, peršun, krompir. Inače ima i paprika, ima tako svašta. Kako se kreće cena paprike, obzirom da je sada vreme za salate, turšije, spremanje zimnice? Pa, nešto varira, svaki dan je nešto različita cena, od 150, sad ima i po 120, valjda malo pristiže više, šta ja znam. Kažite mi, da li ste zadovoljni kupcima? Ja, naravno, svake godine. Na užičkoj izmeštenoj pijaci na parkingu gradskog stadiona ne možete sresti mnogo trgovaca koji prodaju organsko neprskano voće, ali tu je Milojko Mitrašinović, poljoprivredni proizvođač iz sela Bioska, koji na svojoj tezgi prodaje razne sorte voća od kojih se pravi vodnjika. Imamo ovako nešto za vodnjiku, malo trnjine, gloginje, kruške, takiše, aronije. To je ono što ide za vodnjiku, pošto je sad sezona vodnjike, tako da se traži. Šta sve može od aronije da se pravi? Pa može da se pravi sok, stavlja se u vodnjiku, ovako je posebno zdravo za ishranu, za korišćenje. Ne, ovo je šeptelija, tako zvana, šeptelija. Kako ima drugo ime, ne zna. Šta može da se pravi od nje? Može džem, može ovako da jedeš. Gledaj, ne moraš da ljušiš, samo opereš. Ovo zdravo, ko ima šećer, ko ima problema sa srcem. I po koliko prodajete? 100 dinara. 100 dinara. U razgovoru sa kupcima zaključili smo da se između cene i kvaliteta namirnica ipak bira kvalitet. Cene voća i povrća za zimnicu jesu više u odnosu na prethodne godine, ali su i dalje prihvatljive za potrošački džep.